Dokle više. Prema tome, podrška maksimalna za vas i bilo kakva krivična prijava, mi će da podigamo kontra krivične prijave. Ljudi imaju prava na svoje mišljenje, imaju prava na svoje slobodu. Nisu pokazali agresiju. Biće podneta krivična prijava nakon završene sednice Skupštine grada. Protiv koga, gospodine? Ja vas molim, Pa protiv građana Niša. udalite ove momke ispod... Znači, krivična prijava... Gospodine Novakoviću, na osnovu čega da udalje ljude? Ovo nije zabranjena zona. Ja dozvoljavam i dobravam po poslovniku prisustvo sednice Skupštine. A ovo nije sednica, ovo je opština. Ovo je zgrada opštine, gospodine Novakoviću. Ovo je zgrada opštine, dole ubačen balon u sednicu Skupštine. Pa ne, ovo je zgrada, ne balon, ovo je zgrada. Zbog toga ide krivična prijava. Zbog balona Krivična prijava zbog ubacivanja balona, je li tako? Najidealnije sve građane Niša koji misle drugačije da se pohapse. To je to. A nemate podršku više građana Niša. Tako je, i bilo ko da dolazi odavde, opozicija je jedinstvena, daće podršku. Nećemo da dozvolimo nikakvo pravno nasilje ili bilo koje drugo prema ljudima koji izražavaju svoje mišljenje. Zahvaljujem, hvala na razumevanju. Nemojte se zahvaljujemo. Znači, to je nešto što je normalno. U ovom gradu mora da vlada demokratija, a ne diktatura. To smo gledali 96. godine. To ste bilo, morali smo malo promeniti. Koji je predložio inicijativu za besplatnu Pusti deci. Ma pusti deci od prava na sve politički problem. Pa i vi ste profesor, ti si nekada bio vlad. Nemoj molim. A pusti, sad ćemo da maltretiramo političke aktiviste koji se zalažu da Srbija bude bolje mesto. Nemoj molite, pa idemo lošim putem, nemoj to da radimo. Treba da bude u skladu sa zakonom. Pa šta ste vi uradili u skladu sa zakonom? Sve ste uradili. Komisija manjinska priznala, 30 glasova priznali ste rusku snagu. Nemoj, sve ste uradili zakon. Pa nemoj, molim. Pa niko nije ovde lud. Samo je bar pustio, malo ne htjeli ništa strašno, ali jednu branke. Plašio se Novaković.